nastavku ekskluziv specijala saznajte zbog čega je Nataša Bekvalac briznula u plač u sred intervjua. Ne mogu da radim, jebote, ste normalna stvar. A čekaj, molim da prekinem. Zato što neću molim te, nego zato što znam da će ljudi opet reći da sam debilka, razumeš, koja je patetična i koja pravi sve za marketing, ko što se desilo ono. Znam ne valjam. Zanimalo nas je koja je Natašina negativna faza u karijeri. Svojim poslovnim padom smatram recimo kada sam radila i pružala ljudima muziku na sceni, a kada mi nije bilo do toga. Evo recimo, znači meni je to jako sam se osjećala loše. Što nisam bila tu, nisam bila prisutna. I to ljudi itekako osete. Ali to je verovatno bilo dobro u tom trenutku. Znaš, ti sad sa ove tačke gledišta, ako se vratiš 5 godina nazad, mislim, svašta je tu nešto bilo loše, ali u tom trenutku to je bilo 100% fantastično. Ne toliko fantastično koliko je bilo iskreno i tada. Naprimer. Ej, bila sam lošija nego sada. I to je to. Znači, to je bilo dobro tada. Ne treba bežati od stvari koje ti se dešavaju u životu. I na kraju krajeva, svi smo negde mi ljudi i svako sve kapira. Ja sam žena od krvi i mesa i naravno sam u životu i privatno i poslovno imala uspone i padove. Svojevremeno nije dovoljno uživala na svojim nastupima na kojima je bila maltene psihički odsutna, pa je gledala na sat željno iščekujući da se nastup što pre završi. Nekad sam gledala i toliko se stidim zbog toga. Znači, sad sam u situaciji da to je privilegija. Da stvarno uživamo u svakom momentu, da nikada ne podmećeš, da nikada ne radiš ništa što je fake. Ali jako mnogo godina je trebalo da prođe, da dođeš do tog stadijuma, da zaslužiš takav luksus. Mesec je okej, ti si moj joker mali, mali, mali. Kad ne želiš poker u tvoje, u četiri boje ređam, sve je okej. Nataša i njen kum često obraćaju pažnju i na najsitnije detalje u poslu. Nas dvoje smo jako smešni, zato što kada stvaramo nešto, a često stvaramo zajedno, mogu da se pohvalim, slušam strašno tekst i meni je to jako važno. On apsolutno ne čuje to. Znači, ono što on čuje, ne, apsolutno, znači, ja kažem, jel ti se sviđa, koji tekst? Znači, pošto je muzičar, on sluša samo melodijsku liniju, a ja slušam ono što, a posle ono drugo. Ali ja mislim da je to i genijalno u... kada su bilo koji partnerski odnosi u pitanju, zato što smo jako različiti i upravo to da dajemo jedno drugom je fenomenalno i da ukazujemo da postoji nešto drugo sve melodijske linije, kao ajde slušaj šta sam ja htjela time da kažem. Bekvalčeva je poznata po tome što može da radi samo sa ljudima sa kojima je privatno dobra. Jako je važno kod nas da svako radi svoj posao. Bravo. Ne bi mogla da radiš s ljudima koje privatno nisi dobro, koje ne voliš privatno, koje ne znam, ne ali ne zato što sam ja kao nadmena, nego zato što mislim da samo ako te neko poznaje, ako zna ono o čemu mi ovde uopšte pričamo, može da stvori i da da ono što nama treba i ono što od čega da će i onda bude ponosan na ono što radi. Jer mi pričamo o muzici sve vreme, mi ne pričamo o poslu, mi nijednog trenutka ovo nismo gledali kao posao, mi nijednog trenutka nismo pričali o tome, ajmo sad da uradimo album i sad ćemo mi da imamo posla ne znam koliko. Zato je to toliko i trajalo, mi uopšte nismo kalkulisali.